Dobrodošli u novi video. Ovo je moj djed i to je moj učitelj. Ja sam došao da malo obučim moga unuka. Pripremit ćemo malo roštilja. I vidjet ćemo šta imamo još od pribora, od ovih mesnatih proizvoda. Ja nećemo ovo povrće, ništa, Ne mora, može prikazat će se. Hajde ja pripremiti sve. Hajde, može. Pa ćemo sad vatru prvo. Naložit ćemo to da pripremiti obalda roštilja, pa ćemo vidjeti šta ćemo peći jedan drugi. Ili jedan tamo ili ja vam. Vidjet ćemo. Pribor je sam tu. Evo ovako ugalj, za tebe nove rukavce. Ajde, dobro. Sad ću ja otvoriti ovu vreću. Otvori nam tu vreću pa da možemo. Donio sam ga iz Njemačke prije 20 godina. I platio ga prije 20 godina 50 eura. I koristiš ga redovno? Koristim ga redovno, ali ga odmah moram srediti, oprati. Da bude nov? Da bude uvijek granic. To se i primijeti. Hoćemo početi ložiti? Ja, možemo, stavit ćemo sad prvo uglja. Prvo ćemo uglja staviti. Ovdje je nama pripremiti meso. Prvo ćemo pripremiti ugalj za roštilj. I kad pripremimo ga, potpalit ćemo ga. I kad bude se razgorio, onda ćemo stavljati meso bilo koje vrste. Ovdje imamo jedno pile, koji batak i koji krilo. Gdje će nam fino sad začiniti krila i batkove, a ja ću nam pripremiti ovo pile. Pile, tako. Izvoli djede. Evo sad, vatru sam pripremio, rukavice skidam, stavljam ih ovdje, sad pripremam. Evo, prvo da uzmemo da posolimo, nećemo mnogo presoljavati, da normalno, pa ćemo malo paprike. Malo ćemo sad paprike, tako. Evo, to ide. Sad trebalo bi malo i ulja. Jel imamo ulja? Ima ulja, evo ide. Neka. Izvoli. Ne, dobro. Sad ćemo ulje. Nećemo mnogo. Tako samo da nam je ovaj začin da mogu da prioni za ove meso koje ćemo da pečemo. Namere biti ljepše. Evo, baš smo lijepo nasolili. Izmiješali smo lijepo. I dok vatra bude gotova, onda ćemo početi da pečemo. Evo, sad smo izmiješali dobro. Nasolili, pouljili. I sad ćemo normalno da ostavimo nek malo nadođe to. Lijepo, pa ćemo onda vidjeti da li ćemo malo bibera, ali ja ne bibera. Ako ne voliš, nema šta, u drugoj turi ćemo biber. Upravo. Da mi reci samo kako hoćeš prsa da ti izreži. Prsa izsjeći tanko. Potanko. Dobro, može. Potanko da moramo, samo da ih, ne trebamo mnogo peći, samo da ih prevrnemo. Sad ćemo poklopiti radi muha. Poklopit ćemo ovo meso, da radi muha ćemo, tako. File je gotov isječen, ali ga treba staviti u šerpu da ga i ga nasolimo. Evo, izvoli. Daj vam. Izvoli. Tako. Hoćeš da ti odvojim kara batak od batka? Odvojit ćemo, jeste. Evo ovako. Sjeni s druge strane i stavljamo ponovo u šerpu da sastavimo sa ovim ostalim meso. Hoćeš krila da ova prepolovim ili da odvojim? Moramo odvojiti. Da odvojim? Odvojit ćemo. Ja. Tako. Zvoli. Dobro. Hoćemo ova leđa? Ne bi ja. To ostavit ćemo za te leđa, nemoj. Za supu ćemo to. Dobro. To ćemo za supu, ne ide za roštilja to. To ne ide za roštilja. Evo ovako ćemo i karabatak i batak. Tako ide to. Bar ja tako radim starački.
To stari kov. Stari kov, jeste. Eto. A sad oni kako rade ova omladina, to mene ne zanima me to. Ja radim po mom ukusu. To, tako se i pravi. Jeste, to. Na kraju dana ti jedeš. Upravo, bravo. Evo i posljednji krilo, da i njega nasolim i da ga stavimo u šerpu, pa ću opet zajedno sve zajedno izmiješati. Moram sad još malo ulja dodati, zato što sam stavio nakladno ove meso i da sad izmiješam ponovo sve zajedno, jer kad bude se peklo da je bude sve jednako i posoljeno i začin da su svi unišli u komade mesa. Evo. Evo to. I ovako kad uradiš ima da bude ukusno i slatko. Nakon koliko vremena možemo početi da pečemo? Pa eto, nakon jednog 10-15 minuta možeš se peći. A je li dobro ako bude duži tako, ako prenoći? Ne valja. Ne valja? Ne. Odmah? Mora odmah dok je friško da se radi. Bravo. Da se radi odmah. Čim je friško, nema tu da držiš ga, pogotovo sad vrućo. Da, hoćemo da vidimo je li spreman nam žar da počnemo s pečenjem? Ja mislim da jest. Evo moram sad da raspala se vatra, sad ću razgrnuti ovaj žar pod cijelim ovome roštilju i da stavljam rešetku. Rešetku stavljam za pečenje mesa koje sam pripremio. Evo, malo ćemo visočije da ne bi izgorilo. Moram premazati rešetku. Evo vidiš, kad se premaže rešetka, znači da je ona za upotrebu pečenja mesa. Jer drugčije ne ide. Sad ostavljam ovu četkicu i sad stavljam meso da pečem. Kako napreduje? Dobro, žar je dobar. Dobar žar. Dobar. Ako bude jak, dićemo gore. Može. Rešetku dižemo gore. Hoćemo staviti ovaj patliđan, papriku? Možemo. Evo prvo meso. Evo, meso prvo. Jedan komad da pečemo. Evo sad ćemo i krilo staviti. Staviti i krilo. Pa zatim i papriku. Paprike i patliđan. Tako da se ujedno sve da se ujedno peče. Evo. Sad ćemo nama pripremiti kafu. Možda i kafa, to ćemo isto, evo, gledaj. To ide tako, jer drugčije ne ide. Da iskoristimo ovu turu, stavit ćemo i još jedan komad da se peče. Tako. Evo ga. Daj mi reci šta će komšija Husein kad te vidi. Ja mislim da će me vidjeti Husein komšija i jedan Francuz. Jedan Fadil koji je tamo u Francuskoj i on ima ovaj teren na kameri toj svojoj. Ja. Fadil i on kaže da više puta vidi ovo kako. Da više puta vidi, jel? Jeste. A nećete djede upoznat puno ljudi? Hoće, nema kome ne gleda puno ljudi video zapise. Dobro, jedino to, ja. Jedino to, ali ja mislim da će mi poznat. Nešto ga često okrećeš. Pa moram, da ne bi jedna strana izgorila, a jedna druga nije. Mora biti... Lako ga i završiti, jel ne? Jer meso mora stalno okrećati, ako hoće da bude lijepo. A ne jedna strana izgori, a druga ne, to ne valja. To ne valja. Koliko će biti spremni ti baci? Pa zavisi vatra. Ako je jaka vatra, ne valja brzo da se peče. Mora malo lakše, jeste. Evo sad ćemo malo dodati još uglja, da ne bi nam vatra bila slaba, jer moramo vatru držati da bude sva jednaka i to. Tako vidiš, to je to. Sad skidam rukavice
pošto sam dirao ugalj i sad ponovo prevrćem. Ponovo prevrćemo meso. Tako. Kad ispečeš, hoćeš to u šerpu da se potpari, da ostanu sokovi ili tako? Obično, obavezno to. To obavezno? Obavezno u šerpu stavi se da se malo, kao da nadođe malo. Povuče se oglav. Jeste, upravo. Ćemo tu dole ubaciti kafu da napravimo isto. Ovo ćemo staviti. Ovo ćemo staviti kafu. Stavljamo sad, hoćemo da popijemo kafu, na žaru kafa. Ona je slađa 5 puta od kad staviš na strujinu. Evo, okrećemo papriku. Papriku je babura. Prava ona crvena babura. Evo i patliđan isto i njega. Jel počeo on da se peče? Jeste, evo počeo. Evo jedna je strana gotova. Gotova je, okrećemo na drugu stranu. Znaš šta smo zaboravili? Šta? Nismo ga predstavili, on se zove Fuad. A, dobro, nije to kasno nikad. Ima 80 godina. Jeste. Evo Mirza kafaš, samo što nije provrelo. Jel? Evo je vricka. Evo je, odlično. Odlično. Pazi, nemoj se navikao sam ja. Pa dobro, ja. Evo ja ću dalje malo ovo da pečem, a ti sad vidi tu kafu, zakuvaj kafu, koliko je tamam, pa ćemo da popijemo. Baš lijepo. Eto, dovoljno dvije kašice. Sad ćemo vratiti malo na roštilj. Jeste. Sad vratnik samo malo proveri, samo malo. Stav na žar. Tako, bravo. Brzo će to biti. Jeste. Samo da, pazi da nam ne iskipi. Ona je svakako gotova, samo da baci ključ. Hoćeš s više kajmaka ili manje? Manje. Dobro, onda je moja prva. Ja, tvoja prva. Evo, zol djede. Tako, hvala. Šta? Hvala, baš nam paše sad kafa. Pred ručak. Paše nam kafa sad. Kad djed završi naš ručak, ja ću pripremat onda večer. Jeste. Njeg ćemo staviti u hladovinu da malo odmorim. Da odmorim, bravo. A ovo nije dobro. Čuj kako kapa. To, pa to jes. To jes, djete. Tako, evo. Neka njega još. Znaš šta sam zamislio sa patliđanom? Kad se ispeče da ga otvorim i da ubacim feta sir unutra. Može i to. I malo ulja, kao prilog mesu. Može. Ništa ga ne treba guliti. Moramo za tebe malo light hranu, nisi nam dobar. Dobro. Malo te ova pandemija pokosila, otpisao sam sebe. Jes. Dobro, jes tu. Jesi umorio ću sjediti? Nisam ću. Evo, to je dobro. Evo sad je meso zvanično gotovo. Sad trebam da ga skidam i ujedno pripremiti tamo neke salate još i da polako jedemo. Jeste, evo ga. Evo, nemoj vidi kako je lijepo žuto, gledaj. Ovako se meso peče, piletino. Ne da pregori. I ono je sočno i ukusno. Evo i patliđan je gotov. Evo i paprika je tu već pri kraju. I evo salata se pravi. I gledaj. Ovo. Da ga gledaš, da ga ne jedeš, da ga gledaš. Stavljamo ga u drugu šerpu. Da malo potparamo, nadođe. Da je ukusnije za jelo. Evo, gledaj. Evo i ove. Jel file taj gotovo? Daj nam odmah. Gledaj kakav je. Gledaj. Milina ga gleda, nekom li jesi. A djede, kako je sočna ova tvoja piletina. Gledaj. Odlično. Da nam posoli malo pa ne daj. Evo, hoćemo da jedemo sad, dok je vrućo, da jedemo. Evo, gledaj kako je to. To je sočno, lijepo, ukusno
evo i krilo, gledaj. Evo ti, to je batak, evo i karabatak. Možda tebi karabatak dam. Meni je sve jedno. Znači, i meni isto. Važno je da je lijevo pečeno. Evo, gledaj. Tako, denim si, to. Odlično. Pa nisam toliko gladni, ali kako meso zahtijeva, da ćemo ga pojesti sve. Pojet ćemo ga... U to sam siguran. Jeste. Gledaj. Taman si ga začinio odlično. Ne, tamo gledaj. Čim se on ovako odvaja, znači dobro gledaj. Gledaj. Ne voliš niti domaći paradajz, jel? Dobro. Milina. To je tako slatko. Da bi i kost poju. I kost mi poju. A neko meso. Gledaj. Malo paradajza. Malo luka. Meni biti ljepše. Dobro si ga, doktore, odradio. Tamam. Sad ćeš ti malo da odmoriš, a sad ću nam ja pripremiti drugu turu. Bravo. Ajde, Les, sad odmaraj, zaslužio si. Jeste. Tako. Tu hladovinu, a mi ćemo sad nastaviti raditi. Dobar. Evo, Milina. Obavezno ostavite jedan like za djeda. Jeste. I ako želite u narednim videima da ga vidite, napišite mi u komentaru. A mi idemo nastaviti dalje sa radom. Tako je.